mi kažu, ja nisam znala da će on to izmeniti. Ti nisi znala, ti ne možeš da dođeš da pričaš tako, da si ti retardirana, umobolna, da ti dođeš pa kao, ja pa nisam tela ništa loše, ja sam to rekla, ja. Ne, iskreno, ja sam to prebacio i ovome Lemuru, kad sam mu rekao smatram te drugarom i rekao sam bio nešto i on je uzeo i mene, da kažeš namešta, Luka, to je ispalo kao da ti nameštaš sad nju. Razumeš, ona se tebi to, da kažeš u poverenju, je rekla neke stvari, po meni bilo je ružno što si ti sinoć uzela i to izdala. Iskreno ti sad kažem. Jer onda to je rebi kao drugarica, kao neko ko ti je najbliži, dala ti neki savjet. To je to. Da. Znaš, ali ti si ti mogla da uzmeš i da pričaš sa njom opet. Znaš, i ispala, i si ispala okej, majker. Bilo mi je loše. To nema opravdanje. I meni je loše kad čujem. Znaš, po mene... Moja najbolja namera im najbolje... Ali ja sam rekla da iz najbolje namera. Ti možda kažeš, vidi. Da, ali nisi trebala... Možda kažeš, ja sam Beyoncé, ti nisi Beyoncé, ti si Jovana Cvijanović. Ti si iz najbolje namere. Razumeš? Meni je Marija Malibog prišla i rekla me kao... Znaš, ja kažem, okej, ja nisam pričala ništa šta si ti meni, znači ništa, ništa nisam pričala, pitala šta je li ovo našto iznosila, nisam ništa rekla, ti dođeš, jer ti bi bilo loše, ti si munje našla i tako tim, jer ti je bilo loše, jebote, mnogo ti je loše, pa si rekla koji sam ti ja save dala. I munje će sad... Umesto da imaš u glavi taj save. Nisam ja rekla koji ste meni save dala, nego sam rekla da mi je loše. Da, da, to je rekao, da. Da je loše, zato što si ti to... Nije ona je možda u pravu za neke stvari koje smo pričale. I da je bilo krivo što si ti to... I da mi jako krivo. Jer je znači to tvoje mišljenje. Znaš, ti hvala ćeš da se otvoriš i poveriš. Evo, poverila sam nekom koji je došao za sto... Ustao i rekao to i to za sto. Baš, bravo. A i sam, isto sam ti rekla. Gledaj, ja tebe ovde znam... Smatram da si normalno, ovako kad pričamo, nisi normalno u situacijama ovde, to sam ti rekla juče. To sam ja isto rekao. Znači, ponašaš se kao, ono, katastrofu, jer ispadaš glupo, nisi glupo. Ja s tobom nekako što komunicirala si. To je isto, sve što pričaš, da ja pričam. E, pusti me. I sad, vidi, ja tu dođem i nakon svega toga opet pričam i se, okej, si ovako nevezano od realitija kad nazve pričamo, znači kao osoba. I onda se posle, kad... Tako vidim neke stvari, pritom rekla sam ti, ja tebe ne znam od spolja, ne znam ništa, znači, okej, čule smo se za stvari kad si mi se javila, to je ovo ono nebitno, i sad i ovde tebe upoznam, znači nisam ja ušla s tobom kao nazaj smo iz spoljnog sveta drugarice, ne. To što si ti meni okej, ne znači da ćeš mi biti okej za mesec dana i da ćeš mi biti drugarica, to može se presjeći jer mi se ne znamo 10 godina, nego se znamo mesec i po cijelih dana, ako što znam sve ovde, možda promeni mišlje, možda se zajebe, možda ti jesi okej napolju, ali ja neću da trpim neko da mi, zbog tebe, ko si ti meni, da ja sad tu tebi dajem savjet i sve, ja s tebi rekli najbolje namere, to je to. Ali ja sam rekla da sam rekla iz najbolje namere. Dobro, nebitno. I da me to nebitno šta si ti rekla, možda ti ne umeš da doživiš, prihvatiš, prisvojiš na što ja... Prisvojila sam, ali mi je bilo krivo i sad mi je krivo. Ne, možda ne umeš, ne znam, možda si takva osoba, meni ne odgovara da neko tako reaguje, da neko tako podnosi moje komentare, ja neću stvarno neko bude, da nekome bude krivo zbog mojih iskrenih komentara i da onda bude da ja kao, ne stvarno, ajmo verujem. Nije ispalo da ti kao... Od sad svoj mozak za sebe i samo i sebi i sa sobom, nema potrebe da ja sad idem nekome da kažem, to je najbolje za tebe, ko sam ja tebi kaže što je najbolje za tebe. Jer ja kad ti kažem... I ti si stari od mene, 5-6 godina, treba ti mene savjetuš ovde, ne ja tebe, realno. A ne da mi ti dođeš da mi ga uvališ, tako što ćeš da kažeš? Nisam ti uvalila, ne, ja sam u šoku što je ono uopšte ustao to rekao. Dobro, ti si u šoku, to kapiram. Uopšte namera to bila. Nisam ni mislila ti je to bila namera. Isti normalno. Ali, jesi ti glupa? Ti znaš neke stvari o meni koje niko ne zna. Jesi ti glupa da ti pitam, jesi ti glupa da ti dođeš da ti pričaš o munji, ona je u pravu, la, ispuno. Kome ti, ne njemu kao njemu, nego tamo nekom. Ti ko pričaš? Šta pričaš ti kome? Dobro, pravo si. Pa da, ti meni juče pričaš u pravo si pa ideš pričati. Znači opet odeš nekome da kažeš. Neću. Volim uvid, reći sad me više ne zanima. A što si bezobrazna sad? Nisam, nego ta tema sa što je bila, okej, sad to može. Ali ja, veruj mi, ja više neću. Ja s tebi više puta rekla sad pričam s tobom i neću. Onda čujem iz odabranih 17. priču. Sa mnom pričaš ovde, odeš odabrane, kažeš ali ja njega volim. Ono, kad si još bila. Ja se šokiram kad meni Pablo dođe s kojima ti ne družiš, kaže mi Pablo rekla je voli. Ne, to je bilo ja se šokiram. Pred svima i glasno. Pa sam još jednom pričala, pa sam opet nešto čula i treći put. Da razumeš? Ali ja tebi kad kažem. Hoćeš ja da kažem što si ti meni rekla?
Zašto? Jer mi teško u nekoj situaciji, pa treba da kažem neke nisam stvari. Nisam rekla da si ti meni ništa loše. Nemoj da pričaš o čemu pričaš sa mnom. To je poenta priče. Poenta. Nema potrebe da ti sad pričaš, da tražiš. Da to pričati iz jedne između druge, ne treba da znaju svi. Ako nas dve nešto pričamo, tako kao je. Nas dve, nema potrebe ti da pričaš i da ti padne teško ili ne teško, to je za tvoj moz sebi rak samo uključilo, da razmisli o tim stvarima, to je to ništa drugo. Slažem se, ali recimo, jako me nervira kad